imate bar kad je dom turu pitanje, mi smo počeli tamo početkom jula sa aktivnostima, da smo napravili određenu pauzu, onda smo sad krajem jula i početkom avgusta krenuli, onako čini mi se kako je možda trebalo da bude i tokom celog jula, znači da ima programe i za decu i za odrasle i za one starije. Evo, polako zaista dolazimo do kraja. Danas imamo bioskop besplatan za decu i odrasle, imamo ovaj program na trgu. Taj program smo imali prošle godine, baš sam malo prepričao s nekom gospođom sa malim detetom koja se seća još da je prošle godine bio taj program i danas je, nažalost, struje nismo imali, tako da je moralo da se prekine. Evo, ove godine smo ih ponovo doveli, verujem da će deca uživati. Danas je zaista prepuno ovde ispred Doma kulture dece, kajem puna je sala, prepuna je sala. Nažalost, izvinjavamo se svima koji nisu mogli ući da isprate ovaj crteni film, ali kažem, evo imaju prilike da dođu ovde na trgu, da pogledaju ove dečije predstave, ima tu čovjek sa štulama, ova cura interesantna, tako da, kaj, bit će zaista pola sata ili sat interesantnog programa. Što se tiče ovih programa koji su bili tokom pilotskog leta, kad je dom kulture u pitanju, mi zaista možemo da budemo zadovoljni, pre svega, Međunarodni folklorni festival, ja mislim, ispunio i očekivanja i naša i svih naših sugrađana. Zaista je sve potekao u najboljem redu, što je najbitnije za sve to. Imali smo preko 200 učesnika. Oni sad koncert i sve ono što je bilo takođe u okviru pirotskog leta. Možda je moglo da bude i na neku i bolje što se tiče publike, da je ima bilo više posetilaca, barem koncert, onaj prvi koji smo imali na početku pirotskog leta, ali sve u svemu, kažem, zaista možemo da budemo zadovoljni. Mi smo planirali još dve aktivnosti, međutim, još uvek nismo uspeli da dogovorimo zbog odmora, jednostavno ljudi su izgleda na odmor, tako da nismo uspeli da dogovorimo, treba još jedan koncert klasične muzike da bude i treba da bude predstavljanje digitalnog izdanja Miroslavljevog evanđelja, ali to ćemo da vidimo. Ako ne uspemo sad do kraja pirotskog leta, onda ćemo, naravno, tokom septembra, oktobra, svakako i to uraditi.